Dobro večer svim gledaocima televizije SOS Kanal Plus. Polako ulazimo u posljednju nedelju svjetskog prvenstva u Kataru, s obzirom da su odigrani i mečevi četvrtfinala. Dakle, naredne nedelje preostaju nam još utakmice polufinala, borba za treće mesto i finale. Naš gost večeras je Predrag Popović, pop radio voditelj koji nije bio tu nekoliko dana zato što je bio u Dubaju pa u Dohi, tako da ćemo da iskoristimo njegovo prisustvo i da popričamo na tu temu kako je bilo u Dohi, posebno što vam prati utakmicu između Srbije i Švajcarske. Popi, dobro večer. Dobro večer. Ali na početku, preko što budemo pričali o tome, a ti si donao i neke sličice, imaš par nekih malih onako videoklipova, vrlo zanimljivih. Prezažem samo da vidimo još jedan put, da se podsjetimo rezultata četvrtfinala, pa da čujemo kakav je Popov komentar na ove mečeve. Odigrane su sve četiri utakmice četvrtfinala svetskog prvenstva u fudbalu koje su održane u Kataru. Da podsjetimo, 9. decembra Hrvatska-Brazil bilo je 1-1 posle produžetaka, a onda 4-2 posle penala za reprezentaciju Hrvatske. Holandija-Argentina 2-2 posle produžetaka, također 2-2 i posle penala 3-4, dakle, Argentina je prošla dalje. U utakmicama koje su odigrane 10. decembra, Maroko-Portugalija 1-0, jedini gol postigao En-Nesyri, dok je u duelu između Engleske i Francuske bilo 1-2. Poveli su Francuzi preko Tchouaménia, onda je u drugom poluvremenu izjednačio Kane, zatim je Giroud 12 minuta pre kraja, doveo je u vođstvo svoju ekipu 2-1, potom je Kane imao veliku priliku, ali je promašio danesterac i na kraju, ili bolje reći do kraja, su Francuzi uspeli da održe to vođstvo i plasiraju se u polufinale. Eto, dakle, rezultati, tvoj komentar, da li si očekivao i oni su iznenađeni. Ajde, krenemo od početka, znači Hrvatska-Brazil. Hrvatska-Brazil, nisam navijao za Hrvatsku, nisam navijao ni za Brazil, jednostavno sam gledao utakmicu, ali ovima kockastima svaka čast. Svaka čast. Svaka čast. Šta reći? Što se tiče futbola, svaka čast. Odigrali su, mislim, i pazi, tako, pred kraj nešto, u 117. su izjednačili. Neymar je postigao gol, recimo, u 106. A oni su u 117. Da, da. I to protiv Brazila. Da. Svaka čast. To pričam sa svima. Mi dalje stvari gledamo tradicionalno, a slabo gledamo što se dešava na terenu. Znači, Hrvatska je, mi zaboravimo da su oni ljudi vicešampioni sveta. Vicešampioni. I to nema veze kao naša. A prvo njihovo svetsko je bilo treće na svetu. Da, da, 98. Znači, ljudi definitivno imaju kvalitet i imaju kontinuitet i to pokazuju. Tako da, mislim, jeste iznenađenja i nije. Pri tom imaju dosta ljudi iz njihove lige, mislim. Da, imaju neku licinu. Dobro, nisu im to ključni igrači. Nema veze. Ali golman, recimo, jeste. Pa, eto. Mi od kengura nismo imali golman. Tako je, tako je. To je bila prva utakmica. Druga utakmica iz te grupe je bila ona između Holandije i Argentine, koja je bila jako zanimljiva. 2-0, pa 2-2 i na penale je prođeš Argentinci. I opet u 110. minutu, tako, nadoknad, ne, 90. 100. 10 minuta je bila nadoknad. U 100. minutu, da, treba imati onako srce i onako odigrati i dati gol i svaka čast. Naravno sam navio za Argentinu zbog Mesija, međutim, posle oni... Mislim, ja sad tu ispadam kao neki, nemam pojma, hejter, ali onako ponašanje posle prema onim momcima, ja bi im stegao ruku, svakog Holanđaninu, kao svaka čast, borili ste se za malo da ispadnemo, oni su im se nešto pezili, kezili, tako da samo, baš su mi pali očima. Znam da ih uši bole zbog toga, ali... Pa dobro, mislim, ovo je tvoje mišljenje, tako da nešto. Idemo sad na drugi deo parova, je li tako? Dakle, to je bilo utakmica između Maroka i Portugalije. Maroko, ja, znaš da sam tad prvi put poželeo sa Marokanac. Da bi se radovao ja malo zbog futbala. Ude lepo malo. Da, da, neki mali Marokanac i negde sam tamo u Maroku, nemam pojma. Marakeš, recimo. Marakeš, nije bitno. I radujem se i divljam, ali svakom čast. Mislim, stvarno im svaka čast. Nije mi ja, definitivno ne može da se meri oscilaciju u igri. Ovi pobjede ove što su pobedili nas sa 6-1. Navio sam za Portugal, zdušno. Nisam sad, opet gledao sam nekako, imao sam više simpatije prema Maroku, jer su pokazali, ovi koliko koštaju, 1.200.000.000, ovi koštaju 12 dinara. Pa dobro, za onaj Felix košta 120 miliona, što je stvarno smešno, znači, ali dobro, nema veze. Sve okej. Ali košta toliko. Ali košta, ovi koštaju milion ukupno, dva, nije bitno, neću ih pocenjujem. I kada su pokazali
srce, ono, tim, naravno su trebali pobjede, ja bih volao da, da odu do finala. Volao bih iskreno. Ja, ali ima jedna zanimljiva stvar, ajde sad pričamo onako što da ne. Fernando Santos, njihov selektor, je izbacio Ronalda, stavio ga na klupu u utakmici protiv Švajcarske. I oni su to ovog dečka, je baš onako htelo, Gramos, on je loš igrač, on je prvi gol koji je dao, dao je tad i nikad više. Da, ono ne može, da. Znači imao je sreće, ali zaslužio je to. Na prazan god da šutno, da. Ali zaslužio je, svakom učasti, nema nikakvih problema. Iskreno, mislio sam da će možda, baš zato što to niko ne očekuje, da krene protiv Maroka sa Ronaldo. Jer Ronaldo ipak, bez obzira na sve, je Ronaldo. On kad je ušao posle protiv Maroka, oni su već malkice pali i tako dalje, i asistirao je Felixu i šutirao i tako dalje. Moguće da je tu eventualno napravio neki kiks, iako objektivno dobije 6-1, pa normalno će igrati s tom ekipom. Apsolutno se slažem sa tobom. Ne znam šta ljudi izmišljaju. Ali dobro, čisto mi onako pade na pamet, ovaj, ali dobro, Maroko je zaslužio i očekivao sam da će prođu dalje, čak sam i rekao tu u emisiji. Moj kum igra tačno rezultat 1-0. Da. Pa bilo odlična kvota, bilo je sve. Da, pa mi smo pogodili ovu drugu tačnu rezultat. Koja je, Engleska, Francuska? Jeste, 1-2, da. Aha, i šta kažeš za to? Pa, u principu sam verovao u Francuze i znao sam da će da dobiju. Mada na 1-1 i na penal, kad je drugi put izašao ovaj Kane da šutira, tu sam bio siguran, bez obzira što će da uzmemo pare, svi su, i sin moj koji stavi isto određenu svotu novca na tačan rezultat, i svi smo se presekli, ali kad sam vidio njega, rekao sam, ne, ostaje lova, nam dolazi večeras i promašio je. Nekako je baš nadmena ta priča i onaj Harry Maguire, čovjek je asistirao, tako? Jeste, jeste. Pa dobro, udara ga lopta, nije on kriv. Pa dobro, ali u njega konstantno udara lopta. Tako da, mora da ide zapali sveću tamo, ne znam nešto da uradi. U svakom slučaju, dakle, da li će u finalu igrati Argentina i Francuska, to ćemo da vidimo. Uf, bit će, da, sad su Argentina, Hrvatska, da, četvrti Rajh. Tako je. Potom, to ćemo posle pričamo kada budemo pričati o polufinalu, nego ono što je nama posebno zanimljivo, pošto si ti bio nekoliko dana u tom delu sveta. Jeste. Kolegi iz Reže će nam pustiti neku sličicu koju si nam također poslao. Dakle, put je bio dosta naporan, je li tako? Pa blitzkrieg put. Ima do Dubaja, mi smo spavali u Dubaju, pa onda smo ujutro rano letali za Dohu. Rekao sam, znači od prvog do petog, 65% nam je bio avion, aerodrom, autobus. Nešto malo smo proveli tu po sobama, jer smo konstantno išli dalje. Mi smo stigli, imam je let kasnio, 3 sata je Dubaj ispred Beograda. Mi smo stigli recimo 11, dok izašli smo sa aerodroma u 1:15, dok su nas skenirali tamo, mislim, svi su stigli, sve je bilo savršeno, gledaš ono, i brzo ti prođe vreme, ali kad pogledaš na sat, već je prošlo 2 sata. Da. Znači, u sobe smo ušli negde oko 2:30, legli oko 4, treba jesti nešto, gladan si, ima, hvala Bogu, onaj marketi rade, pa dok smo tu, i ustali smo posle 4:30, ne bili doručkovali, krenuli nazad, napred, kaj je Makčalan za Dohu. Išlo je mnogo ljudi, bilo je 6 autobusa, koji su išli na aerodrom za Dohu. Trebali smo budemo 2 sata ranije na aerodromu. Znači, vi ste išli ponovo avionom od Dubaja, do Dohe. Pa onda sleti u Dohu. To je nešto blizu, tako? Koliko je? Sat i 10-15 minuta. Dobro. Pa dok izađeš, dok se tamo čekiraš, tamo te skeniraju i tu si jedno sat vremena da prođeš tu proceduru. Skeniranje oči, zenica. Da, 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 obavezno. To je i u Dubaju i u Dohi, to bez toga ne možeš uđeš u zemlju. A i što te skeniraju celo, nego što te teraju da otvoriš oči, onako kao se, znaš da se, da otvoriš baš oči, ne znam kako se zaboravio sam. I onda nas voze skoro sat i po vremena do neke fan zone, da se vidimo valjda s drugim navijačima. Stigli smo tamo u tu fan zonu oko 6, a utakmice po njihovom u 10, po našem u 8, po dubajskom vremenu u 11, znači totalna ludila. I jesmo, stigli smo tu, fan zona, sve to okej, tu su, FIFA ima neki svoj store, ali ti opet nemaš da je kupiš, da jedeš, da piješ, ne kukam, samo kažem kako je kaj Makčalan, jedan srpski. A koliko ljudi ima? Mnogo? Mnogo, ne, nenormalno. I onda ulaziš u taj neki shopping mall, ali stvarno se oduševite shopping mallovima, jedan deo shopping malla, deo samo za decu. Taj, i tu možda ostaviš dete i tu te snima kamera, tvoje dete, i ti ideš tamo, vrštaš, oni te nalaze nekim putem čudnim. Pa dobro, sve pod kamerama, mislim. Jeste. Unutra Argentinci, Kamerunci, Brazilci, Hrvati, Švajcarci,
Švajcarci nose švajcarske dresove sad, koji su šta, ne znam. Svi mogući navijači koji su u tom momentu, još uvijek je grupna faza, čekali smo na sendvič, pa ozbiljno sat vremena, ono u redu, znaš, ne bi li ga uzeli. Moraš da jedeš nešto, ne daj Bože u avionu, da jedeš. U jednom od ovih smo dobili, pitali su me, ćeš omlet, tako da, kao, hoćeš vege omlet ili omlet, omlet i kajem omlet. I onda, prvi put sam jeo jaje u prahu. To se nadigne nešto. Nikad nisam vidio, dobro. To je neka plavičasta magma. Znači, ne, nevjerovatno. Nije bitno, uglavnom si gladan i žedan, nemaš gde da odeš da izvršiš malu nuždu. I tamo smo čekali u tržnom centru Boga Oca da odem u WC. Pri tom, ima čovjek koji tamo, kad izlaziš, on, sir, please, can you wash your hands? Znaš, upozorava ti, neće te pustiti bez toga ako ne opereš ruke da... Da izađeš napolje. Jako zanimljiva i onda se nalazimo i čekamo autobuse i krećemo na utakmicu. A već smo umorni, jer 27 sati nam je trebalo otprilike od izlaska iz soba u Dubaju do povratka iz Dohe. I sve to vreme ti si na 2-3 sandviča vodu, ali kao vidim s cigrem, bodrimo se. Odužite ono, da. Jasno, sve. Tenzije, ali. Bio sam u autobusu broj 6, gde je vozač, nije stigao na vreme. Spustila ta rampa. Vozači su? Pakistanci, Dici. Znači ta ekipa, dobro. Da. Pa ne, tamo ovi ljudi iz Emirata. Ne, oni ne rade, ne. Oni uživaju, ovi drugi rade. Jasno sve. 85% populacije. Ali svi radi i zarađuju. I onda su nas, recimo, ostavili 23 km na što smo pešačili. Znači, vi niste uspili da prođete, da možete... Tu rampu da bi stali tu negde blizu na veliki parking za autobuse i onda nam treba možda 700-800 metara do stadiona. Kako je bilo lepo organizovano, jer to je naša greška. I mi smo giljali. I sad, i žedan si, i voleo bi da, ovo je Dubaj, jel ne, ne mogu se... Jel ovo Dubaj jeste? Jeste. Da. Kako se zove, ovo je, mislim, već Doha. Pa ja ne znam. Ne, neke sličice su iz Dohe. Ne mogu više setiti šta smo slikali. I stižemo nekih, boga mi, 40 minuta pred početak utakmice, što je jako zanimljivo, da ovo je Doha. 40 minuta pred utakmicu, mrtvi, žedni, gladni, sve, i tu hapse jednog od našeg i jel je mokrio pored nekih kontenera tamo, pored neke pustinje, pored nečega što se gradi. Ja čovjek ne mogu izdrži više. Ne, ne može. Ne znam kako su ga videli u onoj masi, ali sve oni to. I pričaju ti posle za onaj skener očiju. I čekaj, šta, i kad su ga registrovali, šta onda? Vodili su ga da mokri na neki test i još i u prvom poluvremenu, 30 minuta. E, pa su ga pustili? Pa da, jer... Zato su hteli da provere otprilike da li je normalan, mislim, kako je smeo to da uradio. Da. Bilo je alkohola po fan zonama i zbog toga, verovatno, jer ne bi trebao da uđeš alkoholisan u stad tipi i tamo, ali se otrezni pa dođi. I ulazimo u zdanje koje je napravljeno od kontejnera, stvarno brodskih, ono što svi su pričali to i ti si oduševljen, ali to nije normalno koliko je... Pri tom ide, ne znam, 10 kontejnera, to je napravljeno po onim, kako se zove, nivoima i onda ovde je kao lift, znaš... To je taj stadion 974. 974, da, koji se sad ruši i ide u Rugoj, koliko sam čuo. Pa to je bila priča da će ići u Rugoj, vjerojatno će tamo da ga pošalje. Pa mislim, i penjemo se gore i ulazimo na stadion. Znači, to je utakmica za one koji možda nisu pratili od početka, Srbija-Švajcarska. Srbija-Švajcarska, odlučujući meč za prolazak dalje. Milina, ono, mi tu jedva čekamo da počne. Jako brzo prolazi vreme u tvojoj glavi, ali kad pogledaš, ti si već tamo u Dohi 12 sati, znaš, kao... I gladan, i sve nestaje. Jako je dobro, jako dobro. Kod nas na stadionima ne možeš da uneseš, sipaju ti ono sve u čašu, tamo je neko, ti možeš flašicu normalno da piješ na stadionu, zato što se neko seti samo ko prodaje, mora ti skine čep i ti onda ide, ne možeš da dobaciš. Fenomenalno novo, idealna atmosfera. Znači, na stadionu možeš se kupiti nešto i sjedi da se pije, ili tako? Da, možeš ispred stadiona, tu smo jeli ispred. Sve je ona kartica... Ali viza kartica, ne varam, ove ostale ne važe, pa dobro što je viza sponsor FIFA. Da, viza, da. Na vizu skineti ovdje u račun, znaš, ako nisi ponao lovu, mislim, cash neće prime eura, mora promeniš tamo, mora ovo, mora ono, pa onda ogludeš na vizu. Moram priznam, posle sam ozbiljno pileći hot dog, mislim, drugi nisam ni mogao. Ozbiljan, i ozbiljna je veličina i količina i... Koliko šta? Ja mislim da mi je skinuto nešto 700 dinara. Dobro. Ali popriličan je, baš sam večero lepo. Da. Znaš, i
voda, to je 1200, znači hot dog je voda oko 10 evra, u principu kad to prebaciš. Tu ispred stadiona, malo dalje u onim zonama to je 20 evra, malo bliže gradu je 30 i tako to ide, isto to što jedem. Popili smo se gore, fenomenalno tamo sad, jedan deo tribine sve naši, ali mnogo je, oni ne gledaju to na taj način, pomešani su negde navijači sa strane, švajcarske zastave, srpske zastave, bili smo mirni do nekog momenta, ispred nas su neki bili stavili bele kapice, onda su ih naši momci iz Novog Sada tako malo tresli. Pa nam je jedan čovjek na 2-2 pokazao albansku zastavu, izvadio, ono, mi smo tu kao reagovali. Došla je policija, pogledala, nema Albanaca ovde, kakva ovo zastava, igra Srbija, Švajcarska, uzeli. Inače, nisu dozvoljavali ni nama, bila je zastava sa Stefanom Nemanjom, ne može, ovi albansku zastavu ne može, kad su im objasnili te bele kapice, onda su i njima skinuli bele kapice, ne može nikakva provokacija da bude na stadionu. Sve da bi se izbeglo bilo kakav incident. E sad. Ovako, ajde da vidimo, pošto ti pripremio tri videoklipa, da vidimo prvi, ako se ne varam, to je detalj, nisu mnogo dugi, ali su zanimljivi, sa utakmice već krenula protiv Švajcarske. Deo atmosfere, je bilo navijanje. Koliko uopšte je bilo? Koliko otprilike je bilo? E, da, jako zanimljivo, taj stadion kao 4-4 hiljade prima, bilo je recimo, nas je bilo više nego švajcarskih navijača, nas je bilo recimo možda 13 hiljada, njih je bilo možda 5 ili 6. I to je bilo sve to, ostalo sve popunili Indijci, Pakistanci, neki Crnci, nešto. Dobro. I jel oni isto navijaju za nekog ili... Pa, jedan deo tribine navijao za nas, ali oni imaju pojma. Znaš, kad mi skačemo, oni onda ono, la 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 la, znaš, kao te malo uplaše, ali okej. To znam u Japanu, pošto je Japan mnogo daleko i ne može da je puno turista, onda je običaj kada dođu navijači da im podele zastavice, oni ljudi navijaju za jednu od reprezentacija, čisto da bude zanimljivije. Pa jest, i ovde su nosili zastavice. I pitali smo jednog, zvao nas je neki drugar koji je hteo nešto da dođe. I kao da imamo samo koliko je karta, da li mogu, kao ne, prodajemo kartu. Pa, brate, ti ne navijaš ni za koga, ne, kao moram, ja gazda, bit će provera. Tako je. I, dakle, atmosfera je bila okej. Kako je tekla utakmica, po tvom viđenju, sa tribina? Pa, sa tribina, prvo moram počestitam svima tamo. To su ljudi od, recimo, 13-14 hiljada naših, možda je 2000 spavalo u Dohi i došlo je tu odmorno. Ovo ostalo je se došlo iz Dubaja i putovalo se. 180 letova sam nešto čuo, dnevno je išlo Doha, Dubaj. Ne samo za nas, nego i za Brazilce i za ne znam koje sve reprezentacije i navijači igrali. A kaži mi, u tvojoj grupi koja je došla u Dubaju pa ovamo, odakle su bili ljudi? Kraljevo, Kragujevac, Kruševac, Blace. Paraćin, Jagodina, dvojica. Jednog iz Paraćina znamo, on je digao kredit od 5.500 evra da bi bodrio reprezentaciju protiv Brazila, Kameruna i protiv Švajcarske. Valjda nije oženjen, valjda žena ne čuje to. Ne, rekla mi je, žena će progutaš sve, ao. Tako da, čuli smo se. Inače, ne radi WhatsApp i Viber u Dubaju, radi na glasovne poruke i na, inače da pozoveš nekog da vidiš, ne, ali u Katru, da, u Dohi, da. Dohi je radio, da. Najnormalnije. Ne znam koja je fora, mora se skidaš neke aplikacije. Što mi je on rekao, super mi ovo, ne može da me vidi. Znaš, tako bi rekao, ali dobro. Uglavnom, da, bilo je malo nešto ljudi iz Beograda bilo. Dobro. Bilo nas je možda, znam neke odavno, ali ono što je zanimljivo, ova ekipa Kragujevac, Blace, Kraljevo, oni su bili u Rusiji, prate i basket reprezentaciju, bili su u Kini. Da, oni ljudi očigledno stalno idu po... Konstantno, da, i rade, to im je ono, i to su baš pravi navijači reprezentacije. Znaš, i neki put me u tom nekom momentu, kad sam se onako razočarao, bila sramota, jer ja sam bio jedan po 98. i sada, i kao, ja tu sad nešto pričam njima, oni prelaze kilometre, znaš, idu u Kinu, bro. Da bode reprezentaciju, neki put o svom aranžmanu, neki, znaš, sami se googlaju, sami se traže. Da, sami se snalaze, da. Tako da je svaka čast. Atmosfera na tribinama, na prvi minut smo se presekli kad su imali već... U 25. sekundu dva zicere. Da, neverovatno. I onda kao, jedan put, ajde svi u napad, ajde. Ti imaš
utisak da se mi ne čujemo uopšte, da, naš, tako nekako urađeno stadion. Da, akustika ili to? Naš, nemam, a posle kad sam vratio kući, morao sam da vratim, da vidim i golove. Jednostavno sam morao i da čujem to. Mi smo se čuli u prvom poluvremenu ozbiljno, nikad se ovako u Beogradu za reprezentaciju nismo čuli. I 1-0 za njih, tu smo već, nismo, bilo je vremena i uopšte niko nije pao i svi smo navijali 1-1, 2-1, Vlahović. Pričali smo tamo svi da li je istina ovo što se dešavalo, međutim, nas jedno desetak smo gledali njih na klupi, videli smo ih tu, ozbiljno su se dobro družili. Znači, bili su zajedno, da, ništa nije odavalo bilo kakav problem ovde što su ovi neki pisali da će biti. Ili... Evo, ako drugi videoklip, čini mi se kad je pao gol, je li? Vlahović, da, dva. Da, ajde vidimo. Baš sam pitao Popa, pošto momak koji sve to snima je na kraju vidjet ćemo što Boban snima. Boban iz Kraljeva, ako gleda, ja ga pogledam puno. Da, ba mislim, gleda verovatno. I dakle, 2-1, dakle ono, to je to. Da, to je to i kao samo da izdržimo, dobijamo. Međutim, znate sami da je drugačije gledati sa stadiona nego kod kuće, ne vidiš sve nekako. Mi smo videli neke rupe, mislim da ovde kamera prati loptu i ta neko dešavanje. Ne, nemaš predstavu kako se ko kreće, šta se dešava i to. Da, počeli smo se plašimo ozbiljno, mi smo ovamo po levoj strani ozbiljno bili šuplji, Kostić nikako da konstantno nešto čeka. Mislim, postoje objašnjeno da su i oni igrali pod injekcijama, ali kako smo, baš smo obratili, toliko želju sam imao da prođemo. Mi smo se tu nešto dogovarali da ostanemo, iako prođemo, da ostanemo još ta dva, tri dana, pa ono, nemo leba da jedem, znaš, kao prošli smo. Da se organizujete nekako da. Da, nije problem. Već smo našli koje pričamo, ako može viza, uplatit će nam ovde, pa ćemo, znaš, kao milion i jedna kombinacija i kao, izvini, svi ostajemo. I onda gledaš, kao dva, ma dobre, dajemo ga i svi se tešimo. I tešimo se, i drugo polovreme, jedan put. Mislim, u prvom je tako Andrija Živković dao... Stativa je bila, da. I kao, brate, ja imamo jednog, on je... Stalno viku, nije ovo dobro. Nije ovo dobro. Daj, brate, nema... Znaš kao šta nije dobro, stativa. Da mračiš. I Mitar je kao pogodio naš. I, brate, ovi u nekom momentu na svakim čas Žoga Bonito akcija... Što najgore je to bio 47. minut, 8. Da, kao, i stižemo i na 70. mislim da smo skapirali da mi ne možemo ništa da uradimo i... Probali smo da se dignemo navijački, ne bili ih, i to smo nešto i uspeli, onako zadnje tome snage i onaj, pred kraj 2-3 minuta, te face, žao mi što to nisam snimio, bilo bi mi žao da snimam uopšte te ljude, te face očaja, te tuge, ja odavno nisam vidio... O navijačima govoriš? O navijačima, da, o navijačima, ljudi koji su bili sa mnom, koji sam s kojima, mi to zovemo Kajmakčalan Katar, pošto smo 27 sati, što je ludilo. Šalim se da se ne uredi bilo ko za Kajmakčalan. Ne, u smislu napora. Da, napada, mislim, i u smislu svega. Toliko su ljudi... Ta euforija kad smo dolazili. Pa onda jedno sat vremena dok smo skapirali. Pri tom imamo, završila se utakmica po njihovom u 12:10. Imamo let za Dubaj u 6:20. Znači, vi treba 5 sati da bazate tu negde po... Vodili su nas stvarno do neke glavne fan zone. Ali do te glavne fan zone mora se parkiraš ovde i imaš jedno 8,5 km. To svi pričaju da su nevjerojatno. Ukoliko ne stigneš na vreme ili ti se ne parkira gde treba... Da. Mi smo se negde... Vlada iz Stalaća koji živi u Ljubljani se dosetio, pa smo nekim... Ja se nadam, mislim, i dobro smo prošli električnu kočiju pre njih, dali smo više para. Dobro. I mi smo se vozili tih 8,5 kilo, gotovo više, nema snage. Pa dobro, mislim, ono je naporno što misliš. Znaš, i kao tamo... Posledno što te drži dok je utakmica, posle toga svi padne, mislim. Posle toga smo mi seli tu nekta, i kao svi smo seli, ajde uzmemo da jedemo i da pijemo. Prolaze Brazilci, prolaze ovi, prolaze oni. Pitamo ovo, izvinite, toalet, da se olakšamo, kaže žena, naravno, ali...
ta koja radi tamo, mi kao unutra, ka ne. Vi navijači, napravljeno, imaš tamo, ideš pravo, pa desno 2,5 km, pa... A vala, neću u sebe, ću, baš me briga, znači ne postoji. I veruj mi da je nas jedno 6 autobusa trpelo do aerodroma. Međutim, aerodrom je ovaj u Dohi, samo žene rade i naleteli smo na nešto s piletinom. Prvo WC, oprali ruke, bukvalno se istuširali, jer ljudi nema vlaga, noge, sve živo. Velika je vlaga. Didiš i vališ, ne znam kako da izbijaš. I onda smo pojeli nešto sa piletinom, ja nešto, mislim, u životu gore, ali tad u tom momentu... Je bilo sjajno. Ne, ja sam htio da kupim i leba, da močam ono. Pa dobro, to su... U principu i vraćali se i stigli smo posle 27 sati. Da, u avionu, znam kad smo išli koja je euforija i tu se... I vežbala se neka pesma, se pove... Ma to, čak od Beograda pa onda u avionu za Dohu i šta, kad smo se vraćali, ne može niko da spava, svi su tužni i dalje. Trebalo nam je skoro nekih 15-16 sati da se mi kao, brate, moguće smo mi ispali kao. Jel moguće? Niko nije verovao. I tamo smo gledali neke tekme, mislim, tamo je prvu utakmicu 7, drugo 11. Ovo 11, ko dočeka posle ovog puta, taj kao prvo polovreme, to je već naš 15-12. Još jednu stvar, svoj mi je zanimljivo vezano za utakmicu. Čini mi se da, u stvari za navijače, sve više i više kako prolaze godine ima više navijača koji su u srpskim dresovima. Što inače rade sve ostale reprezentacije, međutim, kod nas to nema. Kod nas, ti kad pogledaš prva takmičenja, dobro, tad smo što bili Jugoslavije, jel da? Znači, uglavnom su navijači Zvezde, Partizana i nemam pojma. Ovo sad malo se po tom pitanju... Mnogo mi je drago, ovde nije bilo. Ja nisam vidio nikog u Zvezdinom ili Partizanovom dresu. Sve su bili majice, srpske zastave, zavisi preko koje grupe su išli. Da, ljudi su došli. Da, ali svi su bili nekako... Čak su neka naša dva momka, svakim čast, kupili kod sponzora, ko nam je Puma, jel? Kupili dresove koji su... Ja sam rekao da je moguće da ste ovde kupili falš. Kaže, nije, brate, to je stvarno sam video. Dresovi tamo... To su oni proizveli kao navijačke dresove za njih, koji su od onog materijala što nose ovi Arapi, ovi... Dobro. Kao od plahte neke da su naše. Nije kao dres koji bi kupio ovde, ono da ti upija znovi, da je smešno. Mislim, nosili su na tu tekmu i kao sramote ih da ih donesu u Beograd. Pa može se nosi i dalje, ne, ili kako je? Pa može, ali... Znaš, kao si obuko čaršaf neki. Ali inače su dresovi ovdje kod nas, ako se ne varam, jesi to ti rekao ili ne znam ko mi je rekao da je ovdje kod nas u free shopu ako se kupio dres oko 16.000 beša. Jeste, ali toliko i tamo. I tamo, je li tako? Pa dobro, mislim. Ovdje univerzalna cena svoja. Univerzalna, oko 150 evra, da. I mnogo, mnogo dresova je bilo. Baš nisam primetio to što si primetio, ali sam primetio jednu stvar. Nemamo pesmu zajedničku za Srbiju. Znaš, koju ćemo... Kao da ne razmišljamo, ispucamo se u tim fanzonama. Sve te neke dobre pesme, nešto što bi možda i trebalo da digne ovu ekipu na stadionu, mi to zaboravimo. Imamo ajmo, ajde, svi u napad i ko ne skače, taj je švajcarac. Nešto, da, švajcarac ili šta treba, dobro. Ili šta treba po... Kamerunac ili dobro. Daj gol. Kad to budemo mi imali, ja mislim da ćemo daleko da doguramo. Do tada možemo samo ovako tri prsta i treće kolo i ćao. Šta, ali mislim, sad evo kad pričamo sad, ti pričaš i malo ono što jeste i malo se šalimo i tako dalje, ali ništa nije slučajno, znaš. Znači, mora sve da se uveže od, kao što kažu, kontinuitet reprezentacije da igra na poveže dva, tri velika turnira, znači da igra svake 4 godine na svjetskom prvenstvu. Ovo što mi igramo je super, ali sad ćemo s evropskim prvenstvom. Da, da, trebalo bi. Kad se to bude uvezalo i kad budeš imao pesmu i tako dalje, pa kad većina dođe u dresu reprezentacije, ja sam video baš, to je bila neka anketa, trojica navijača Srbije imaju 3 dresa Srbije, sva 3 su različite. Različite, da. Bili su ovi poslednji modeli, bili su iz... Znaš koliko je dresova? Oko 100 ljudi, 100 života mi sam vidio iz Montevideo, fazon. A i to, a? Da, sa onim ti dresovi, beli dresovi, ali nije bilo Zvezdi Partizana, što mi je mnogo drago, jer smo došli na avion za Srbiju. Tako, pa u tome pojenta nije. I kad se budemo uskladili, nije bitno na koju pesmu ćemo da pevamo. Ne, naravno, apsolutno. Ovo je bilo šta, mislim da ćemo stvarno daleko doguramo i moram da kažem za kraj, toliko mi je drago što je Pixi ostao. Bez obzira što sad svi tu, mnogo hejtera je bilo, ali i to kad se bude iskorenilo...
Vidjet ćemo se, očekuje se dosta od njega. E sad, za kraj ove tvoje priče vezano za to, vi ste bili u Dubaju posle toga još jedno dan i po, je li tako? Pa dan i po kvalitetnog, da, da kažemo. E, ovo ćemo kroz sledeći videoklip ćemo vidjeti u suštini da je to bila jedna opuštena varijanta, što ste i zaslužili, je li da? Svaka čast. Čovjek koji stvarno je kreativan i uletao je svojim u vodu i sve. On je nešto... Umoreo ću reći. Boban je nešto i free climbing i popravlja one vetrenjače, one velike i padobran i sve živo. Znači u sportskom je... Da, da, cijela ekipa nekako, ali on je baš prednjačio u tome. Ovo je 4. decembar, kupanje na moru, milina. I onda smo se vraćali kroz Dubaj i Marinu, naravno išle morem plovi kao... Nismo normalni. Pa dobro, ište malo da se opustite, da se šalite. Jeste. Pogotovo što mora malo se isprazniš. Mislim, vi ste bili, nažalost, ispraženi posle utakmice, kao i svi, baš smo se osjećali nekako jadno. Jesmo očekivali više, pa toga nije bilo. Nije baš da je bilo grozno, ali si ipak razočaran kad ne prođeš i onda je to to. Pa, ima jedan momak koji je išao čarter letom na Srbija-Brazil. I drugi koji su išli na čarter letom, znači Doha, utakmica nazad. I odmah razred, da. Našu. Koliko su oni bili razočarani. Jeste, jeste, jeste. Mene je ovde malo povadilo jer sam gledao sa ova zdanja i ono, stvarno ono i Dubaj. Samo ne treba ići ko kokos, moraš da imaš lovu i... Pa dobro, mi se vidi, znaš šta, zna se ko ide tamo, ko može iz ovog jednog razloga i ćao. Da, ja sam rešio sad da skupim pare da bi otišao da, baš da skupljam, da analiziraš gradit. Dve godine, da, definitivno, mislim, moraš da imaš lovu za to. I hoću da radim, hoću da odim sa porodicom, jer... Ono je osam, grad budućnosti. Zaspeš u bajci, probudiš se u bajci. Neverovatno, stvarno. Ko može? Sve kulture su tamo. I nema nikakvih problema. Stopa kriminala nula. Da, baš ste rekli, mišli ste da se kupate i to možda ostaviš lagano stvari. Dobro, ja sam, ono, znaš, došao iz Beograda, iz Srbije i odmah do vode, odmah do mora, da mi to bude tu, ako mi neko ćapi, da ne mogu da jure. Da bude peškir i sve. Da, ja kada čovjek, gde ćeš, ludaku. I onda nam i stresi pare i sat i sve to i ovde se kupa da bi nam objasnio da to. Ma, ozbiljno doživim, ne znam da li bi uspio da živim tamo, ima dosta naših tamo koji žive, ali da treba topla preporuka svakom, jer ono, nikad me nije vuko Dubaj, nikad me Persija, to volio sam pogledati na televiziji, možda neki film i to, i nikad sad, tako sam se napalio, skupim lovu, treba će mi jedno dve godine giljam da ostanem tamo jedno 10 dana kako trebam, da vidim sve, da, mislim, taksi mi je, digneš ruku od toga taksi, pritom je 370 dirhama 100 evra, a ti od sat i po vožnje od aerodroma do destinacije, 100 dirhama, to je 30. To je jeftinije nego u Beogradu na taksi. Ma milina neka, ono. Jedino što, moram ti kažem, vidio sam nego nisam para kupim. Bilo je onih magneta i ovo. Dobro, dobro, dobro. Ima čarobna lampa. Čarobna lampa? Jeste. Za na poklon. Znaš, za kuće. Protrljaš, izđe malo dima, čuješ malo... Pa dobro, zanimljivo mislim. Zanimljivo, znaš, ali... Ja sam svojevremeno bio na pripremama kad smo bili sa Železnikom u Jordanu i tu sam dve stvari, onako, baš su mi ostalo u sećanju, kupio sam ih. Jedna je pesak koji ti sipaju u čašu, jes tako izrazim, i onda ti napišu ime. Aha, dobro, da. Vrlo, ne znam kako to rade, ali je zanimljivo. I druga je bila Alva, koja je, mislim, to jeste njihov proizvod, mislim, njihov tog dela sveta, koja je spakovana, kao ono dansko pecivo, znaš, one velike one, ali iz jednog dela je, iz jednog komada. I ovako je spakovano u krug. Znači, to mi je krivo što nisam dovoljno 10, ali nisam mogao, mislim, pošto je veliko. Ne znam koliko to... Ima gomilo ti neke stvari koje su zanimljive. Ma milina, ne, stvarno. Pri tom, prolazio sam, vidio sam, oni sad su tamo novogodišnji popusti koji... Opet kada treba imati lovo i za te novogodišnje popusti. Za sve uređimo špare, mislim, se nalažemo to. Ali takih ukrasa, ono, znaš... Evo, sad ću 50 godina, znaš, 50-ta nova godina u svom životu i ovakvi ukrasi, ali ovo nisam vidio što je ljudi, sve je biznis, ali se ti vredi. Apsolutno. Pratite emisiju Budila u Kataru, čuli ste i našeg gosta, Popa, koji je bio nekoliko dana što u Dubaju, što u Dohi.
E, sada ćemo malo da ponovo se posvetimo Lokiju, koji kao i obično ima specijalnu priču vezanu za svaku emisiju, pa da vidimo o čemu se danas radi. Poštovani gledalci, jedine srpske sportske televizije, četvrtfinalni mečevi na svetskom prvenstvu u Kataru doneli su izuzetan fudbal, pune stadione, a ja sam nazvao taj prvi dan četvrtfinala gde su igrali Brazil, Hrvatska, ide je igrala ekipa Argentine protiv Holandije. Dakle, suze Karioka i drama Gaučosa i na kraju veliko slavlje. Nećete verovati, oba meča su završena rezultatom nerešenim, pa je došlo i do produžetaka, a onda penalima. Hrvati, koji su već četvrti put prošli na penale, uspeli su da Karioke iz Brazila plačući pošalju u Brazil, tamo da je savez odmah smenio ili je sam dao ostavku selektor Tite, a da se u Hrvatskoj ta pobeda slavila na trgovima i već onako one izuzetne navijačke emocije i strast koja može da bude do neba, kažu idemo sada na svetsku titulu, s obzirom da smo 2018. godine došli do finala i izgubili od Francuza. Međutim, ne zadovoljavaju se u Hrvatskoj ovim rezultatom i imaju svakako zaleđinu za tu priču, zato što je selektor Dalić ipak uspeo da protiv Brazila, iako je Brazil vodio strašnim golom Neymara, koji je čitavu utakmicu igrao u onom stilu klaj, klaj, lane moje, ili čuvam ovce, ili tako neki drugi izraz, ja bih rekao, lagana jedna priča koju je opevao u svojim pesmama čuveni Cune Gojković, lakoj lane, diri, diri, dane. Međutim, tri puta je odigrao dupli pas, ušao u kaznini prostor i donao veliko slavlje Brazilu kada se činilo da je poraz Hrvata neminovan. Petković je u 116. minutu uspeo da izjednači na 1-1, psihološka prednost, iako su van terena bili Luka Modrić, Kovačić i naravno Brozović Marcelo, uspeli su sa napadačkom igrom da dođu do tog rezultata, do penala, i onda ih je i Bog pogledao. Što se tiče Brazila, plačući su otišli u Brazil. Čekaće novu šansu za 4 godine kada u Južnoj Americi bude održano novo svetsko prvenstvo. A što se tiče drugog meča u četvrtfinalu, Argentina je vodila sigurno i bila favorit protiv ekipe Holandije 2-0 i za samo 8 ili 9 minuta ta priča je se raspala, s obzirom da je Louis van Gaal, izvanredni stručnjak Holandije, u vatru bacio visoka dva igrača po 2 metra. Raspala se igra tada ekipe Argentine, a kapetan broda Leo Messi vodio je i ovoga puta do konačne pobede svoju ekipu. 2-2 u 101. minutu, nećete verovati, šokantno, i očekivalo se da će psihološki pasti igrači Argentine. Međutim, Gaučosi su šutirali nešto bolje te penale i uspeli da ipak odu u polufinale. Imaće težak zadatak tamo, u svakom slučaju. Argentina-Hrvatska bit će utakmica za fudbalske bogove, a ono što smo ipak imali prilike da vidimo na ovom prvom danu četvrtfinala garantuje da će i sve ostale utakmice do finala 18. decembra ove godine biti spektakularne. Čuli smo Lokija. Da završimo ove stvari fudbalskog karaktera sa našim gostom, sa Popom, sa Super FM radija. Dakle, utakmice polufinale, vidimo Telop, da se podsjetimo još jednom protokolskim igre, pa da čujemo tvoje predikcije, što bi rekli, vezano za ovaj meč. Mečevi polufinala na programu su 13. to je 14. decembra. 13. decembra sastavljaju se reprezentacije Hrvatske i Argentine. Podsjećam, na svetskom prvenstvu 2018. godine ove dve reprezentacije bile su u grupi i Hrvatska je tad pobedila Argentinu sa 3-0. U drugom polufinalu igraju Maroko i Francuska. Maroko, prva afrička selekcija ikada koja se plasirala u polufinale svetskog prvenstva i naravno najveći uspeh za ovu reprezentaciju, koja je posljednji put igrala u drugom krugu 86. godine u Meksiku. Francuzi, kao što znate, svetski šampioni, ponovo brane titulu. E sad, naravno, većina ljudi će kaže Argentina je favorit apsolutni i tako dalje. Hrvati, vice šampioni sveta, prošle pre četiri godine mlađeg Mesija su oprali sa 3-0 i šta sad igrati? Uf, ako je ovo... Ja nisam ništa pogodio. Pa dobro, ajde kaži nešto pa da znamo kontra od toga šta će da bude. Da. Pa, znaš da nemam pojma šta bi rekao. Ne, bez zezanja. Mislim, pogodio sam tačan rezultat 2-3 utakmice. Da. Jednu sam platio, dve nisam. Što implicira da me nemojte slušati. Da. Pa dobro, ne vezujem. Hrvatska, Argentina...
Mislim da će to nešto na neke produžetke, da će to opet penali. Da, mislim da je nerešeno ovako nekako najoptimalnija varijanta. Mislim da Maroko treći put da iznenadi je mnogo. Znaš šta, možda se ponovi ono finale Francuska-Hrvatska? Da, da. Pa... Ne znam, to je neko moje mišljenje. A ne bi možda... bilo slučajno, definitivno. Ali Francuzi su po meni sigurno u finalu. Ne verujem da treći put Maroko može da... mislim, svakim čast. Stvarno je svaka čast. E sad, ovamo samo pitanje s kim će, s Argentincima ili sa Hrvatima. Ako budu sa Hrvatima, mislim da će opet Francuzi da... Da dobiju, da? Da dobiju. Ako budu sa Argentincima, znači to isto na penale se završi. To je neko moje predviđenje. Ima jedna stvar koja je vrlo zanimljiva kada je u pitanju Maroko. Maroko je zaista pružio jedna od tri reprezentacije koje su pružile najviše na ovom svetskom prvenstvu, međutim ima jedna caka. Oni su ljudi primili samo jedan gol i to gol koji su sami sebi dali recimo u 79. minutu meča oni su već bili grupi sa Australijima, tako, protiv Australije. Ili Australija, jeste. Više ne mogu, toliko je bilo utakmica da je to, ili je to bila, u svakom slučaju, primili su gol u 79. minutu, ili protiv Kanade, pardon, protiv Kanade. To je bila grupa gde je bila Kanada. Oni do sad nikad nisu primili gol u prvi 10 minuta. I to sad treba da se vidi. Znači, mislim, treba da se vidi, to ćemo vidjeti kada krene utakmica. Ko zna, možda neko prime gol u 10. minutu, možda se raspadnu, pa prime još 3 do kraja poluvremena. Da, vrlo moguće. To je onako jedna... Ali to je zasluga Vahida Halifkodžića. Pa, verovatno, jedna od... Iako pitanje je da nije poveo Ziješa koji njima mnogo znači na mentalno i Mazraouija, pitanje je sad da li bi bilo to što bi bilo. Ali svakom slučaju čovjek ima zasluge. I mi da smo igrali do 63. minuta bi bili prvi. Jeste, bili bi prvi i možda čak i šire. Dobro. Da vidimo za kraj najbolje strelce, kakva je tu trenutna situacija. Kakva je situacija na listi strelaca? Mbappe i dalje prvi sa 5 golova, nije dao gol u meču protiv reprezentacije Engleske. Na drugom mestu sa po 4 gola nalaze se Messi i Giroud. Obojice su dali po 1 gol u mečevima četvrtfinala. Na 3 gola ostali su Rashford i Saka. Nad Sakom je bio penal, međutim Kane je postigao svoj drugi gol na ovom svetskom prvenstvu. 2 gola je postigao i Kramarić, njega smo namerno ostavili na tabeli s obzirom da je dalje u igri, kao i Argentinac Alvarez koji je postigao 2 gola. Mbappe definitivno, bar do sada pružio najviše na svetskom prvenstvu, iako, što je logično, bio je bolje na početku jer su reprezentacije bile malo slabije, sada kako igra sa jačim ekipama, tu je on, ali ne dominira 100%. Da li misliš da će ostati on najbolji strelac? Pa vrlo moguće, da. Znaš šta, njemu je predodređeno, mislim, vidi se, on je dečko i... Znaš šta, juče su ga, nisu ga strpali u džep, ali je i prolazio i borio se, mislim da su ga onako malo više i gazili i da on sebi nije dao oduška. Da. Protiv Engleza. Englezi, kad su i bili, ko je, 66? Pa 66. I imali su s Italijom nešto na evropskom, tako, finale? Ne, oni su igrali 90. su igrali polufinale svetskog prvenstva, ali su eliminisani. Ali ne, i evropsko su igrali nešto skoro. Da, igrali su kod kuće pa su izgubili od Italijana. E, to. Mislim da su oni gori od nas. Majke mi, da mi više treba se palimo na fudbal nego oni. Iako imaju po imenima odličnu ekipu, ali dobro. Ima jedan problem, ja sam slušao analize iz Kraljeva, Blaca i to su fenomenalne. Pa dobro što ljudi pričaju, naravno. Pa, znaš kako kaže, mi imamo odlični igrača, svi trče za njih. Sad smo došli od naših 11 igrača koji moraju trče za sebe. Za sebe, da, i to je tačno. I to je negde, ali opet, nije tačno, naša reprezentacija je prva u Ligi Nacija, tako, idemo u Ligu 1. Idemo u najviši. Najviši, i mi smo odigrali one kvalifikacije, čak i Portugal pobedili... Što sad ispostavljeno nije ni teško. Šalim se. Ali samo u četvrtfinalu. Da, i Portugal smo pobedili tamo i bili prvi otišli u Katar. Nismo imali sreće i koliko god smo bili euforični, nismo, očekivali smo bar da prođemo grupu, ali mislim da bi ostali možda još jednu. Ali si lepo rekao, malo pre nama treba kontinuitet, malo i Evropa, malo ovo, znaš sad Liga Nacija ide, Evropsko prvenstvo i... Pa dobro, i da Pixi vidi gde je. Ipak je ovo njemu prvo veliko takmičenje, pitanje kako se osjeća na klupi i tako dalje. Mislim, treba iskustva. A zamisli sad, za 4 godine, Amerika, Meksiko, Kanada i 48 reprezentacije, je li tako? Sad ih je bilo 32, pa da, ja mislim je 48, je li tako? 48. Jesu.
Biće valjda 12 grupa po 4. Ali mislim da nešto sad razmišljam da li da naš, neke grupe igraju u Meksiku, neke u Kanadi, pa onda... Pa ne, bilo bi najbolje da lete iz Ontarija u Guadalajaru pa, i tako dalje. Pa ne bi verovao da je to neko... Posebno navijačima je to ne bi verovao da je to neko predložio od njih. To sam gledao baš na jednom stranom onako i baš to ga i tako kao što smo već i reagovali, pogledali ga neki ljudi kao... Dobro, ali vidi, lova je čudo, vidjet ćemo šta se dešava. Mislim, sve sruti oko para, nisu oni dobili to, Kanada posebno, zato što su ne znam što, nego zato što jednostavno. Meni se ne sviđa ta Amerika, jer to, u stvari, sviđa mi se. Odavde mi možda i nećemo moći da odemo zbog viza i gluposti. Dobro, ima puno ljudi naši koji će... Ali Chicago, kad se bude sjatio na neki stadion, to će... Gori ili dole, to će biti zanimljivo. Dobro. Evo to, dakle, imali se priliku da čujete našeg gosta, Popa, koji nam je prenao svoje iskustvo sa lica mesta, ono što se kaže. U narednih nekoliko dana imat ćemo još nekoliko gostiju koji su bili tamo i vidjet ćemo kakva su njihova iskustva sa aspekta navijača, sa aspekta novinara ili neko koji je bio pri reprezentaciji Srbije. Hvala ti puno još jedan put, puno sreće i vidjet ćemo... A ko će biti svjetski prvak na kraju, da? Srbija. Srbija, da. Dobro, to... Pa ne, stvarno ne znam. Pa dobro, mislim, ono. Pa po meni... Ajde, za koga bi voleo da bude? Pa voleo bi opet Francuzi. Opet Francuzi. Mislim, to deluje kao najrealnija varijanta. De resistant. Tako je, da. Hvala puno još jedan put našem gostu, a vi dalje ostanite uz naš program.